Ele, okačio sam story, vreme je, ljubavi, da degustiramo Dex Rock Sok, da vidimo jel valja, jel kršten, kakav je zapravo. Znači ovako, za Dex Rock Sok kažu, masti nula, kalorija, ugljeni hidrati 105 nije, nego 10,5, nego je mrak, pa ne vidim. Šećera ima 9,4, a fore kod Đotine, Đotinog i Muđinog soka, a to je tehnično nije sok, nego kao hydration drink, oni nemaju šećera uopšte. Kao oni su kao zdravo piće, znaš. Pa dobro, znaš. Ali ovo je klasični sok sok. Ovo da, ovo je sok sok. Zdrava verzija neka. A treba se promučka. A što promučka? Pa ja ću promučkati, ti nemoj, pa ćemo vidimo ili treba ili ne treba. Ele, da degustiramo, kako se zove, da vidimo miris kakve. Lijepo miriše, baš pomiriše na... Pomiriše na multivitamin sok. Pa da, hoćemo da probamo. Ja sam žena baš... Bilje. Ja sam, ljubavi, čekaj da ja da okrenem. Koliko treba Dex Rock da plati ovu reklamu, jebote? Ajde ga isprozivamo ako ne plati. Ajde. Ajde. Živio. Pa sok, ko sok. Sok. Da. I nije mnogo sladak. Ja što najveće je, dobar je. Da, ja ne volim kad je sok ono ekstremno sladak. Nije, okay. Nije sladak, no, mislim sladak je, ali nije onako presladak. Da. I ne, nije onako, nema onako full fake ukus. Ima ukus ko okay. Sok, da, ko okay. Multivitamin sok. Nije onako nekvalitetan. Fin sokić. E, a šta je još fora? A, kako se zove, da ti uvalim mačora. Nemoj da počinjemo opet. Ajde, ajde ako smiješ. Pa polomit ću te. Šta ćeš ti mene da polomiš? Nemoj, Anja, vidite da ona mene napada uvek, ja sam ovdje pod nasiljem. Pusti mi ruku! Pusti mi ruku, ne lomi mi zglobove. Alo, e vidite šta mi radi, uhvatio mi obje ruke, lomi mi zglobove. Zgrijeći ću te! Ja ću tebe muda da šutnem, jel ti jasno? Ja ću te u pičku. Ja ću tebe muda. Ja ću te u pičku tvoju, malo. Pusti me! U tvoju pećinu. Da, pustio sam te! Nisi me pustio! Pustio sam te! Pa što me udaraš nakon što... Aj! Pa što me udaraš nakon što ste pustio, koji tako tebi kurac? Tako što mi nisi pustio. Smiraj se više! Dosta tvog nasilja na lajvu! Udario si me u koljeno. Jebote! Majko mila. Idem ja. Ajde briši. Ćao. Ja ti i nosio i rock sok. Volim te. Jebem li ti majku? Elem! Dobrodošli na live stream, momci, devojke, vreme je da kockamo u...